profesore, poštovanje, moje ime je Ilija Radovanović, dolazim iz Inovacionog centra Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, zajedno sa profesorom Ivanom Popovićem sa Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Ovaj rad je plod jednog dugogodišnjeg istraživanja. Svi ste videli, poslednjih godina je veoma popularna mapa, takozvana Eneurope. Videli ste na koji način se razne vidovi energije crpe i koriste u Evropi, a PV fotovoltaik energije u poslednje vreme sve veći i veći broj, sve veći i veći deo zauzima od te potrošnje, pogotovo ishodno klimatskim promenama, ishodno i svoje vezi sa vetroenergijom, ishodno i svoje vezi sa termalnom energijom, tako da je ona nama bila od interesa ovde. Konkretno, naše istraživanje je planirano kao deo servisa i sistema za pomoć i podršku pri kontroli rada i održavanju pametnih sistema u, naravno, pametnim sredinama. Više ćete čuti ovde o samim greškama koje mogu nastati kod PV modula, o metodama, presek metoda za detekciju tih grešaka, takođe o novo ustanovljenim parametrima sistema, rasporedu servisa, koji pametnih servisa koji omogućavaju praćenje u realnom vremenu, skoro realnom vremenu, kao i arhitekturu takvog jednog sistema koja je bazirana na fog computing konceptu. Rečeno je već dovoljno u toku današnjeg dana o fotovoltaiku, o solarnim ćelijama, uglavnom se najviše koriste kao distribuirani energetski izvori, veoma su korišćeni i u gradskim sredinama, veoma su zahvalni za korišćenje. Nažalost, trenutno njihova snaga koju oni daju nije na dovoljno visokom nivou da bi se to, kao što je bilo jedno izlaganje pre par radova, da bi se to koristilo centralizovano, ali sve veći i veći takozvani share, sve veći i veće učešće u toj proizvodnji PV sistemi zauzimaju. Shodno inicijativama koje se provlače u poslednjim decenijama o smanjenju korišćenja štetnih materijala, o održivosti, došlo se do toga da jednostavno i u ovom našem delu korišćenja PV modula, da je prešlo se iz stvaranja energije, iz potrebe za njihovom efikasnosti, u potrebu da se greške otkriju koje oni prave i da se spreče njihova degradacija samim tim, kako bi se takve vrste modula mogli uklopiti u pametne sisteme, takozvane sisteme sa velikim brojem uređaja ili large scale aplikacije. Što se tiče samih metoda za detekciju grešaka koje mogu se pojaviti na strani PV modula, možemo ih podeliti u par grupa. Pre svega to su, pogledat ćete više u radu i pogledat ćete ovu tabelu na prezentaciji, koga interesuje ime kontakt, ali otprilike prva grupa koju vredi pomenuti je grupa koja se bavi cross-korelacionom analizom, zajedno naravno sa uzimom obziri parametre okoline. Druga grupa je analiza samih performansi modula koja ne uzima u obzir uticaj sredine, tačnije parametre sredine. Takođe, treća grupa je poređenje sa referentnim modelom i očekivanim podacima. Četvrta su naravno metode na bazi veštačke inteligencije koje su sve popularnije u poslednje vreme i naravno nešto što je u poslednjih 15 godina sve više popularno u velikim sistemima, u skupim sistemima gde je svaki sekund dragocen, to su metode na bazi tehnike slika ili takozvane IR metode, više o tome
možete da pitate profesora Stevića. Generalno, ove metode koje, interesantno je reći da ove poslednje metode na bazi termografije mogu da otkriju do 99% problema koji se nalaze na strani PV modula, za razliku od ostalih metoda koje se bave analitikom. Međutim, isto tako, ove metode su analitičke, nisu toliko zahtevne u pogledu opreme, u pogledu ulaganja, dok metode na bazi termografije su i te kako zahtevne, i te kako skupe i u pogledu opreme i u pogledu zahteva hardverskih i zahteva za procesiranje. Neću zamarati puno sa matematikom, moći ćete to da pogledate u radu. Mi smo razvijeli metričke parametre koje opisuju sistem, koje opisuju performanse sistema, koji se zavisno od prirode sistema oslanjaju na podatke skupljene u observacionom periodu, naravno zavisno od prirode sistema, od količine, od korelacije sa ostalim, sa drugim sistemima. Taj observacioni period može biti kraći ili duži. Konkretno na jednom istraživanju koje smo mi radili u toku od 3 meseca, pre tri godine, taj observacioni period je bio 20 dana, tačnije 3 nedelje. Zbog čega 3 nedelje? Zato što kod god 3 nedelje da uzmete u toku godine, vrlo mali bar bi trebalo da ima vrlo malih odstupanja u vremenskim uslovima. Drugi faktor ovde koji je stavljen je faktor procene razlike u samim performansama. Kombinacijom ova dva faktora vi ste dobili procenu kompletnih performansi jednog sistema i samim tim možete videti na koji način sistem ispada iz korelacije u odnosu na drugi sistem koji u idealnim situacijama korelisa. Da bi se ovakav sistem za veliki broj sistema uklopio u jednu aplikaciju, neophodno je da se oslovimo na arhitekturu. U ovom slučaju arhitektura koju smo mi koristili je bazirana na fog computingu. Fog computing koncept je jedan koncept koji je prirodna ekstenzija cloud computing koncepta, gde se kompletna pamet i deo obrade podataka spušta ka uređajima koji se nalaze bliže mreži i samim tim se ne opterećuje, ne opterećuju se komunikacioni putevi, ne opterećuju se procesni kapaciteti na samom tom. Naravno, osnova ovog sistema su mikroservisi, koji su, zavisno od svoje kompleksnosti, od svoje analize i od svoje svrhe, u jednoj arhitekturi po nivoima raspoređeni u različite nivoje i imate situaciju gde se pamet povećava kako idete kroz nivoje, a broj podataka opada. Da zaključimo, ovakav pristup se pokazao kao fleksibilan pristup i veoma dobar za large scale sisteme, pogotovo sisteme koje objedinjuju više manjih sistema u okviru pametnih gradova. Pokazao se dobar za rad u realnom vremenu i skoro realnom vremenu. U okviru takvih sistema vrlo je bitno povećati performanse, obezbediti real time rad, energetsku efikasnost, naravno, dovesti na traženi nivo, skalabilnost takođe je prisutna i neophodan faktor, pogotovo u implementaciji u pametnim sredinama. Dalje, neki rad će se zasnivati na srednjeročnim i dugoročnim degradacionim efektima koji mogu da, kao što su starenje samih panela, koji mogu da zadese PV module i na taj način da degradiraju njihovu efikasnost. Hvala. Hvala, profesore. Aj, sada ili ko će da postavi neko pitanje?
A evo, ja ću iskoristiti priliku da uzvratim kolegi. Da mu vratiš isto vreme. Možda je to pomenuto, ja se izvinjam, nisam sve odlasti, ali u kojoj meri tu veštačka inteligencija može da pomogne ili odmogne kod takvih sistema? Pa, može svakako da pomogne. Trenutno, kad je preopterećen sistem, veštačka inteligencija naravno ne obavlja svoj posao i iluzorno je nju koristiti na manjem broju sistema. Međutim, ukoliko govorimo o hiljadama, desetinama hiljada odvojenih sistema gde svako ima drugog vlasnika, gde su drugi proizvođači, gde vi ne možete da se oslonite na neke podatke koji bi trebalo da su tačni, a oni su vam ulazni za obradu, veštačka inteligencija tu nastupa i ovi primitivni algoritmi i matematika koji smo mi razvili, onda se usložnjava na big data, na velikom broju podataka i na taj način bi se kontrola u realnom vremenu mogla uspostaviti i na većem broju pojedinačnih sistema. Hvala vam. Da. To je iz ovog aspekta scalability, jer to sam hteo upravo to. Da se razvije u tom pravcu, da kažem, za te veće i komplikovanije sisteme. Hvala vam. Upravo to. Može svakako veštačka inteligencija da doprinese konfuziji. Hvala. Svakako.